najnovija vest. Kralj popa Michael Jackson upravo je najavio veliku oproštajnu turneju. Posle suđenja za zlostavljanje maloletnika 2005. godine, Jackson se retko pojavljivao u javnosti i poslednju veliku turneju odradio je pre više od 9 godina. Kralj popa se vraća. Slušamo mladog Michael Jacksona i pesmu Show You The Way To Go. Trust in me, I'll try not to let you down. Let you down, let you down. The job is hard to do, but all of me can let us down. Cause we can help each other to overcome. We can do it, we can do it now. Just everybody and get the job done. Ja ti pomogu. Dođi sutra u mesto zajednicu. U mesto zajednicu. Imam fenomenalnu ideju. Ne mogu da verujem, stvarno. A dođi sutra. Ne pada mi napad. Molim te. Malo mi je ta tvoja ideja nenormalna. Pa baš zato će i da uspe, čoveče. Imam osjećaj, ne vidim. Ko što si imao i za školu plesa i turist biro i ajde, molim. A ovde? Ima da sleću avioni iz celog sveta, čoveče, interkontinentalni letovi, džambo džetovi, uvoz, izvoz. Ej, izvozimo vunu, uvozimo kompjutere. A? A ti ćeš, druže moj, ponovo da letiš. Pa čekaj, je li ima nekog da bolje poznaje ove terene od tebe? I da, ovaj, sutra moraš i ti nešto da kažeš. Gde bre? Pa na sastanku. Pa ne dolazi obzir. Zašto? Ne dolazi obzir, znaš da ja to sa rečima... Šta? Ne mogu da pričam. Pa jebo te ti, otpevaj onda. Ma ne moraš ništa da kenjaš. Samo dve, tri reči označaju aerodrom. Ne, nemoj, molim te. I da, slušaj, obuci uniform. Ti nisi normalan. Neophodne mere da se to reši. Nekako taj problem ćemo nekako da prevaziđemo zajedničkim snagama. Dobro, ljudi, sledeća tačka dnevnog reda pod razne. Izvolite. Šta je? Pusti, čekaj, hoću nešto da kažem. Ljudi, naše mesto umire. Putevi su nam katastrofa, to svi znamo. Železnica ne radi uopšte. Evo, sad još hoće da nam sruše bombardovani aerodrom umesto da ga obnove. Šta pričaš, ne sedem? Čekaj, ljudi, aerodrome, znate šta bi to za nas značilo? Evo, zamoliću majora Dušana Petrovića da nam kaže dve reči o značaju aerodroma. Major bez vojske. U ovom elaboratu je sve napisano. Mogu da pročitam. Pročitaj slobodno. Evropskim programom predviđena je izrada studija... Malo glasnije! Izrada studija sadašnjih izolovanih evropskih regija... Ljudi, ovde lepo piše. Evo ga. Ako imamo turistički potencijal, vojni aerodrom će da bude pretvoren u civilni. Opa. Sve...
Naš turistički potencijal je Michael Jackson.